narod iz Skoplja sasvim slučajno su se pre 5 godina obrili u Vlasoticu. Toliko ih je gradić na obalama Vlasine oduševio da su po povratku krenuli da istražuju sve što je o Vlasoticu zapisano između dva rata. Tako je nastala monografija Vlasotince u listu Vardar od 1932. do 1936. godine. U Vlasotince je došao sasvim slučajno kada je osetio vrući vetar koji samo ovde duvo i upoznao predivne ljude, ostao je zauvek vezan za varoš smeštenu na obalama Vlasine. Viktor Cvetić rođen je i živi u Skoplju, a pošto je Vlasotince čitav tadašnji srez između dva svetska rata pripadao Vardarskoj banovini, počeo je dublje da istražuje vezu dva grada. U otkrivanju mu je pomogao kum Nino Škrinjarić. Toliko sam putovao po svetu da jednostavno moju dušu sam našao ovde. Mi smo to sve priredili, tako da ljudi sada iz Vlasotinca mogu da vide kako su njihovi komšije živjeli pre 100 godina. Viktorova porodica poreklom je iz Šumadije, pradeda mu je bio Solunac, deda advokat u Beču. Nino Škrinjarić je Hrvat, Vlasotince je postao njihov omiljeni grad. Kada sam povezao sve te sokacije, ulice, kafane, naravno, koje sam gledao u serije U vruć vetar i ostali, ta priča me očarala. Vlasotinčani su ponosni na svoju istoriju. Spomenici, obnovljene palate, stari mlin, znameniti preci, ljudi sa posebnim karakterom. Sve to izgleda bolje se vidi iz Skoplja. Postoji taj neki gradski duh Vlasotinčana koji se bore za svoje mesto, ali nekad i zaborave vrednost svog mesta, pa eto, trebaju ljudi kao što su, eto, Viktor Cvetić da nas podsete da to što imamo ima neku vrednost. Vlasotinčka biblioteka posebnu pažnju posvećuje izdavačkoj delatnosti. Ova knjiga ima poseban značaj jer je nastala kao plod čiste ljubavi prema gradu i ljudima koji ovde žive. Mi naravno volimo Vlasotince, ali nismo svesni da on zaslužuje posebnu pažnju. Pa onda nas obraduje kad neko dođe sa strane i kaže ovo je mesto posebnog duha, a taj duh činimo upravo mi, čini su ljudi pre nas. Vlasotinčani Viktora sada smatraju svojim kao i njegovog kuma. Veza je postala duboka i neraskidiva, jer vruć vetar je to. Koga jednom oseti, ne napušta ga, dok god plovi Krivudovom rekom života.